Ćao, dobrodošli na moj kanal. Danas će biti jedan kratak video, ali prosto svoje oduševljenje i utiske moram da podelim sa vama. Danas vam pričam o Bourjois 123 CC kremu. Ovo je krema koju mi je preporučila moja draga drugarica Maja. Ostavit ću vam link njenog vloga ispod. I ona je tu kremu malo pa je spomene, malo pa je hvali, ali ja sam nešto uvijek ignorisala. Međutim, kako mi je nestala ona Evelyn CC krema, ja sam rešila da promenim i da kupim ovo. Odmah ću vam reći, a svi znate koliko volim Evelyn i BB i CC kremu. Ova Bourjois 123 je Evelyn bacila na drugo mesto i ona je sad zauzela tron. Ako volite Bourjois pudere, ja smatram da je Bourjois brand jedan od najboljih kada su dostupni i drugerijski brendovi u pitanju i da je u top 3 brenda. I mislim da je recimo Bourjois Healthy Mix, koji je odličan za suvu i normalnu kožu, jedan od boljih pudera i lagano može da parira svim high-end i profesionalnim puderima. Tako da nisam ni sumnjala da je ova krema dobra, ali nisam se nadala da je baš toliko dobra i da će mi se baš toliko dosta. Ova krema pre svega ima finu prekrivnu moć i u opisu stoji da je u stvari to kombinacija kreme i tečnog pudera. Ako imate nepravilnosti, a želite svež izgled, pritom da na licu imate laganu podlogu, ovo je idealna krema za vas. Ja ne volim CC i BB kreme kada nemaju neki finiš i kada nemaju neku prekrivnu moć. Kazala bih obične kreme, međutim ova zaista ima tu neku srednju prekrivnu moć, a bukvalno je ne osjećate na licu. Glavna priča i glavna stvar kada je ova CC krema u pitanju jeste ta što ona u sebi sadrži tri korektivna pigmenta. Prvi je narančast i on vam bukvalno da tu neku svežinu i fresh izgled. Meni je to često potrebno. Drugi je zeleni ako imate crvenilo po licu. I treći je beli, koji je odličan za fleke i za hiperpigmentacije. Ne kažem da će vam prekriti, ne znam, jake neke fleke i jake hiperpigmentacije po licu, ali je odličan za te neke blaže nepravilnosti i ovo je nešto što zaista lepo ujednači den. Druga odlična stvar kod ove CC kreme je ta zato što u ponudi imate 4 nijanse. Znate, kada kupujete kreme tonirane ili CC ili BB, nije ni bitno, uvek imate onaj suženi izbor, ili light ili medium. Da oni koji imaju ili baš svetli ten ili tamni ten ne mogu da nađu odgovarajuću nijansu. Bourjois CC krema postoji u 4 nijanse i to je, kažem još jednom, odlična stvar. Ovo moja je light beige broj 32 i meni sad odlično odgovara, ali evo, ide leto i lepo vreme, samim tim ću i pocrniti, a brzo crnim. Jedva čekam da probam i tu drugu nijansu, pa da vidim tamniju nijansu, pa da vidim. Piše da ako je hidratacija 24 sata, međutim, ko će bilo šta nositi na licu 24 sata? Hidratacija zaista postoji, meni ova krema zaista odgovara. Vrlo brzo se suši, bukvalno dok uradite jednu stranu i krenete drugu, ova je suva, a ne ističe suve delove. Najbolja stvar kod ove CC kreme je ta što se uopšte ne preslikava. Meni je mobilni telefon bele boje i često imam taj problem kada telefoniram, a često sam i na telefonu, da mi je uvek prljav i da uvek moram da ga čistim. Naravno, uvek postoji ruka ili butina za to, nažalost. A kada je ova krema u pitanju, ne ostaje ništa. Ima zaštitni faktor 15 i tu je vrlo lagana i praktična tuba. Ja nisam uradila sada demonstraciju na licu, ali prosto na poslu sam, našla sam slobodno vremena i mislim da će vam i ovo značiti nešto. Vrlo lagano se razmazuje. Vidjet ćete odmah da ima tu finu prekrivnu moć. Evo, uporedit ćemo ruke i mislim da je to dobro. I to, da se zaista ne skida, uzet ću tuferčić, ovo je čist, i prislonit ću ovako na ruku. Imajte u vidu da sam je pre par sekundi i namazala. Evo, vrlo blagi
draga, ali kao što rekoh, namazala sam je pre par sekundi, evo probat ću ovde, sa čistom stranom, evo. Nema ničega. Ne volite pudere ili pak, ako volite pudere koji su lagani i koji imaju tu neku srednju prekrivnu moć, a imate normalnu kožu koja ide ka suvoj, Bourjois 1-2-3 CC krema je moja preporuka za vas. Trudila sam se da vam objasnim i da vam je opišem najbolje što mogu. Evo još jednom pogledajte razliku. Mislim da se baš odlično vidi. I to je to. Puno vas ljubim, prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo za neki dan.